Ćao ljudi, dekorišem pretposlednju nedelju jula ili može se reći da je poslednja, pošto sledeće nedelje postoji samo još 3 dana. Kad je tako samo 3 dana, ja tu nedelju uglavnom dekorišem onom sledećom temom. Tako da sledeća nedelja koja ima 29. 30. i 31. jul će biti dekorisana u novoj temi, šta god da bude novi kolorit. Neće biti više ovako crno-belo i to. Bilo mi je zanimljivo da radim crno-belo, ali jedno čekam da se vratim na boje, fali mi malo roze. Ali taman sam ukačila, čini mi se da mi je ovo najbolja nedelja do sada iz ovih julskih nedelja. Šta radim sa desne strane? Napravila sam, već sam iscrtala sam skicu unapred. Pošto ja tako sedim i razmišljam kakva skica da bude i onda to crtam 3 sata pomalo, pa obrišem pa crtam. Tako da to ne snimam zato što je to onako brainstorming dok ja razmislim šta želim i kako i premeštam stvari i to. Tako da nacrtala sam skicu da bih znala gde će da mi bude ova polja. I onda sam odlučila da sve oko polja obojim u crno i crtam ovu šaru koja je na ivicama, koju sam koristila za mesečni deo. Sad ako vam se učini, učinit će vam se jer je fakat različito, ali ako pogledate kakva je šara, ova crno-bela, na ivicama u mesečnom delu i kakva je ovde u ovom okviru što ga vidite sad, ovo gde je kao oblačić pa okvir, vidjet ćete da nisu sasvim iste šare. Razlog je što sam skontala kako bolje da je radim kad sam već nacrtala celu tu nedelju i kad sam došla do pola meseca, dok sam dekorisala mesečni deo, skontala sam, oh my god, i skontala sam kako bolje. I tako da već sam iscrtala dosta, tako da nije mi svuda ista šara. U ovim ovde delovima dnevnim vidite listići i to, a u mesečnom delu vidite stilizovane listiće. I sad ću isto crtati te stilizovane listiće, pošto sam tu ukapirala. Postoje tutoriali, ja sam gledala neke tutoriale, ali oni su onako dosta komplikovaniji za prave te kao bukvalno matematički precizno kako da crtaš te šare i sve to. I to je onako zabavno za gledanje, ali mi se čini malo komplikovanije za ostvarivanje. Isprljala sam se kao prase i kao što vidite na gomilu mesta sam slučajno ostavila ili svojim rukama ili lenjirom tragove, tako da tu ćemo sve lepiti stikere. Šta sam htjela da kažem za šare? Da, postoje tutoriali kako da se pravite neke kao prave, srednjovekovni fazon tih šara sa tim stilizovanim lišćem, ali nisam još uvek naučila. Tako da radim nešto što je između. Kao, jesam gledala sam, nisam 100% like, nego sam možda like 92% like. Tako da nešto kao znam, ali ne mogu da radim to što sam videla jer kao komplikovano je i nisam ga još naučila. A pošto ću promeniti temu, onda ne znam kada ću ga naučiti do godine, kad bude opet neka crno-bela tema, verovatno. Ali nema veze, svašta sam naučila u ovoj temi. Ako ste crtali nešto od ovoga, verovatno ste i vi naučili nešto. A ako niste, ovo je uvek neka ideja koju možete iskoristiti sledeće nedelje ili neke tamo nedelje. I ne morate da koristite crno-belu, možete bilo koje dve boje. Možete da napravite svetli okvir pa crnom ove šare koje sam ja radila belom, tako da sve jedno je. I kad dođete do kraja videa, vidjet ćete da sam ostavila slike, tako da možete da sačuvate slike, da gledate u njih otprilike kako sam radila. Pošto je to otprilike i polovremena improvizacija, nije sve to, ne znam, ne postoji baš neki dosledan sistem šta sam radila, ali sam vrtela otprilike iste ideje. Uglavnom su mi šare malo išle na gore, ovalno na gore pa ovalno na dole. Vidjet ćete kad budem bojila belo. Šta sam još odlučila da napravim je ovaj mesečić. Mesec pravim na iscepanoj kesici i videli ste već 100 puta sam seckala kesice za nešto, međutim ova kesa je toliko ekstremno tanka, mislim da nikad nisam radila na ovako tankoj kesi, što ima prednosti i ima mane. Obično kad su deblje, mnogo je teže zalepiti ih, onako nabuditi se u planeru i sve to, ali kad su tanke, mnogo teško kontrolisati papir, mrda se dok crtaš, mrda se dok seckaš. Bukvalno izludela sam od njega dok sam ga iseckala i iscrtala, zato što moraš da ga držiš baš čvrsto i lako se pomeri. Ali prednost tankog papira je što se ne nabuđi u planeru i što se čvrsto zalepi.
znači nema šanse da se to odlepi, mislim da je sad zacementirano. Pravila sam mesec, pa sam kao pravila čipku oko meseca, koja mi je, nekako slaže mi se s ovim čipkama okolo, s tim, kao zavisa, kao noć, i dalje je tema julska letnja noć, tako da kao, nekako asocijacije su mi mesec, zavese i tako to, tako da sam pravila nešto slično. Odlučila sam da dodam belu, da malo, ne znam, pojačam kontrast, da malo se jasnije vidi šta je nacrtano. Mislim, ne znam koliko mi je uspelo, ali to mi je bila ideja. Uglavnom, ovo što sam radila na mesecu uopšte nije komplikovano za crtanje, samo ako niste sigurni, isprobajte na nekom papiru pa probajte. I isto i za ove šare. Znači, za ove šare sam pričala, ovo je stilizovano lišće. Pričala sam malo pre 10 minuta o tome, a nisam ga pokazala još uvek. Znači, vidite da ovo je kao grančica, ali stilizovana grančica. I kod obične grančice grane bi išle ravno, ovde stalno pravite krive linije i nema ravnih linija. I na kraju linije zadebljanje je kao list. Znači, ovo što podebljavam na kraju ove kružne delove, to je kao list koji se savio. I povremeno ubacujem cvetiće da razbijem i da bude malo zanimljivije. Ono što sam provalila nakon celog onog mesečnog iscrtanog dijela i sve, i sada ovog dnevnog, ono što sam naučila je da je mnogo teže crtati u ovim tankim linijama, znači da sam razmislila možda o tome, kao što nisam, ostavila bih dva podelka, to jest 1 centimetar trake sa svih strana, ne bi bilo ovako tanke trake, zato što ove tanke trake u njima je baš teško crtati, a ovim širokim je super lako i mnogo lepše ispadne, čini mi se, u ovim širokim. Ali dobro, znači ako pravite ovako nešto, probajte na nekom prvo bezveznom papiru da vidite kako vam ide i vidjet ćete da, znači screenshotujte moju neku sliku sa kraja videa i vidjet ćete da ponavljam jedno te isto, slične neke šare, ali da nije neko pravilo, nije kao neki pattern, nego tako šta god mi padne na pamet u tom trenutku gde da dodam neku grančicu. Tako da kad se opustiš nije toliko teško, ali znam da deluje kao da je, ne znam šta, a u stvari je samo jedno te isto 100 puta. I da, taj deo mi je najduže išao. Taj deo sam radila, bukvalno 45 minuta sam crtala te. Nisam snimila sve zato što je, bukvalno, sela sam na kauč i crtala. Nekako kad tako imaš nešto dugačko da bojiš i crtaš, lakše kad se smestiš udobno, nego kad sediš za stolom ispod kamere i onda pod jednim uglom, ono gde ne vidiš baš ni dobro. Što još dodajem je još jedan moljac koji pokazivala sam u prošlom videu kako da zalepite samo centralni deo, tako da krila mogu da se mrdaju. Meni je zanimljivo kako izgleda 3D kad se ovako krila podignuta, ali takođe onda možeš da pišeš ispod. Možeš samo da pomeriš krilo, napišeš ispod i vratiš krilo. Neke kao tajne zadatke, lupam, zezam se, kao otkud mi. Nego kao, ako ti treba to mesto ispod, možeš da ga iskoristiš. Meni ne smeta što će biti prekriveno krilom, mislim, podići ću kad mi treba. Radim kalendar jer mi se sviđa da imam kalendarčić u nekom ćošku, da bih videla u kojoj sam nedelji, ali pošto sam zalepila ovog moljca i pošto je on taman, odlučila sam da taj deo gde sam prekrila kalendar da tu pišem belim, a ostatak sam pisala crnim. I takođe kad zaboravim da podebljam, a i u ovom slučaju nisam mogla flomasterom jer je pola na moljcu, kad zaboravim da podebljam flomasterom trenutnu nedelju, onda uradim ovo da podvučem linijama okolo, tako da tako mi ta nedelja bude kao upečatljivija. Šta sad pravim je kao naslovi mali, na istoj ovoj kesici. Prva ideja mi je bila samo da napravim ovako to-do, zato što sam htjela da mi se ta boja i taj element te kese ponovi sa leve i sa desne strane. Međutim, onda sam odlučila da dodam svima tako naslove i pravim ih tako što sam bukvalno napisala sam brašom, možete napisati i običnim nekim fontom, ne mora biti lettering. Napisala sam naziv, isrkala ga otprilike, pošto je malo teže s ovom kesom bilo šta precizno, pošto se mnogo mrda, ali se mnogo lako lepi. Znači, napisala sam naslove i onda sam ovde prvo nacrtala na papiru i onda sam skontala ne, bolje da i tu dodam kao za male naslove. Ovo što sad pravim, ove male kao kockice, kvadratiće, polja, to su mi za slike i za video ideje, tako da imam te dve
ta dva dela odvojena i odlučila sam da dodam linije zato što, prvo sam mislila kvadratići pa sam ostavila linije jer mi se dopalo kako je ispalo, zato što mi je nekako lakše kad su tačkice da pišem ako imam nešto kao što nisu tačkice. Nekako su mi tačkice za skiciranje, kao kad hoću da pišem listu, onda su bolje linije. I na kraju dodajem stikere svuda tamo gde sam zamrljala svojim prljavim rukama i lenjerom. To možda sad ne vidite sa snimka, ali uživo. Bukvalno sam gledala gde imam mrlju i tu sam lepila stikere. Tako da, otprilike, položaj stikera mi je određen mrljama. Ali to je dobro, zato što inače bih imala previše opcija. Ovako ne, ovako vidim tačno ovdje imaš fleku, ovdje imaš liniju i sve sam zalepila na ta mesta, tako da... Uglavnom, ovdje nisam toliko puno prekrila, možda i jesam. Čini mi se da nekad prekrijem više ovih donjih delova subote i nedelje. Sad nisam toliko prekrila, bit će dosta mesta za pisanje. I sa desne strane i pored dekoracije ostalo dosta mesta za pisanje, tako da ove nedelje ne verujem da će mi faliti mesta. A kad vam fali, ako se desi da vam fali, uvijek možete da dodate neki post-it. Na početku ste vidjeli da sam imala zalepljene post-ite u ovoj nedelji, to je zato što sam već planirala nedelju unapred, a nisam imala nacrtanu. I onda sam planirala na post-ite i onda ću, to jest nakon što izdekorišem, to sve da prepišem. To jest, ja sam to već prepisala, samo vam nisam snimila taj deo. Da vam ne spojlujem šta će biti snimljeno. To jest da se ne znam ako nešto ne snimim pa me pitate, a zašto nije bio ovaj video? Bolje da ne znate što su mi planovi. Šalim se. Znači, tako ispala. Mislim da mi je omiljena od svih ovih nedelja i taman sam ušla u štos i sljedeće nedelje druga boja. Mislim, bez veze. Šalim se. Nedostaje mi roza. Malo mi fali da imam neke boje. Ali bilo mi je zabavno ovako crno-belo i naučila sam baš dosta novih stvari da crtam i dosta novih stvari sam i probala. Nadam se da vam se sviđa. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!